Na panel diskusiji o tržištu industrijskih nekretnina koja je održana na četvrtoj međunarodnoj konferenciji u Bugarskoj razminjena su iskustva u oblasti potražnje za skladištima, industrijskim objektima, cenama i izazovima sa kojima se susreću investitori, vlasnici i korisnici skladišta u Bugarskoj, Rumuniji, Grčkoj, Poljskoj i Srbiji. Konferenciji su prisustvovali i predstavnici Slobodne zone Pirot, koji ocenju da je konferencija BG Sklad bila veoma uspešna. To je bila konferencija na kojoj su bile predstavljene industrijske nekretnine tržište industrijskih negretina u Bugarskoj i okolnim zemljama. Bili su predstavnici Grčke, Rumunije, Bugarske, Poljske, Srbije i tu su razminjene iskustva o trenutnim cenama, potražnjama za magacinskim prostorom i za prostorima za proizvodne delatnosti. Pa smo iskoristili priliku da ponovo predstavimo na skupu slobodna, Slobodnu zonu Pirot i naše iskustva sa našim magacinskim prostorima. Na konferenciji su istaknute i pogodnosti poslovanja u slobodnoj zoni Pirot koje se odnose na skladišne i proizvodne delatnosti. Pirotska zona nudi skladištenje bez carine i PDVA, što nije slučaj sa zonama u okruženju. Na konferenciji je bilo pre svega reči o a, tržištima skladišta u velikim gradovima i problemima sa kojima se oni suočavaju oko a, izgradnje tih skladišta, postavljanja na određene mjesta distribucije robe iz skladišta do velikih gradova gde, su, gde se suočavaju sa problemima i gužvi i tako dalje sa cenama a, samih skladišta i tako dalje. Ono što je a, Bitno za naše skladište su one u režimu slobodne zone, tako da to je istaknuto na samoj konferenciji da ovde mogu roba da se skladišti bez carine i bez PDV-a što nije slučaj sa mnogim skladištima u okruženju. Poslovanje slobodne zone Pirot ocenjuje se kao stabilno. Posluje 20 proizvodnih i oko 50 trgovinskih firmi. Svakodnevno se radi na poboljšanju usluga korisnika, dodaje Stojanović. Slobodna zona Pirot pruža logističku podršku korisnicima, bilo da proizvode ili skladište robu.